nije da ja sad jedem malo. Nije da jedem tako puno da bi trebalo takav biti kakav jesam, to sam siguran 100%. Valjda bi trebalo deti lokot na frižider i zabraniti pizzerijama da mi dostave hranu. Dok se pogledam u gledalo, vidim tada, znači dok prolazim kroz izlog, dok je izlog velik, onda se vidim. A do tada se ja ne vidim, ne me razumijete. Ne vidim se do tada, a dok se vidim onda se hoću pregristi jednostavno. Ali ti u tom datom trenutku nemaš ništa napraviti. Sve više i više problema imam, sad sam došao do te faze da kad god prihnem problem.